Pred nama je nova utakmica, Liga 6, krećemo od nule. Naša obaveza je da nastavimo jedan niz utakmica, dobro odigranih utakmica u Majdanu. Nadam se da Majdan će ostati dalje jel nepobjediv. Dolazi nam dobra ekipa Sparsa, sigurno jedan iskusan tim sa par dobrih pojedinaca. Mi smo jedini tim koji se ovdje u Ligi 6 trenutno nije pojačao. Ostajemo sa istim rosterom, igrat ćemo nadam se pred punim Majdanom. Iskoristio priliku da pozovem navijače da budu naš šesti igrač, da nas podrže. Sigurno ovi momenti što ljudi iz kluba priređuju za navijače da je nešto novo na BH terenima, i tako da mogu reći da ljudi dođu i da se zabave na našoj utakmici, sigurno ćemo im privrediti jednu dobru košarkašku izvedbu. Ligu za prvaka dočekujemo, ja mislim, maksimalno spremni. Očekujem da iz utakmice u utakmicu podižemo, ono se kaže, jedan prag, jedan nivo timske igre, i da svaki od igrača praktično da neki svoj maksimum i da učini sve da zabeležimo što bolji rezultat kroz samu ligu za prvaka. Imamo pravo na svoje snove, to nam niko ne može oduzeti. Borit ćemo se, to je sigurno. Učinit ćemo sve da svaka utakmica u Majdanu bude jedan posebni događaj za sve ljubitelje košarke koji budu došli da nas gledaju. I ja apsolutno verujem u ovaj tim, na kraju krajeva sama činjenica smo jedina ekipa koja nije ni jednog trenutka razmišljala o nekim eventualnim pojačanjima, dovoljno ilustruje koliko verujemo u ovaj tim i koliko želimo da ovim momcima otvorimo perspektivu na pravi način i da zaista pokažu koliko vrede i šta znaju kad je u pitanju radni period.